Vesti i teme iz dnevne štampe analizira urednica Nove ekonomije Biljana Stepanović. Dobro jutro, dobrodošli na N1. I ajmo od onog sinoć. Šta bi ono, Biljana? Dakle, evo naslovne strane, večernje novosti kažu otrovna mržnja u Tirani, zapaljene trobojke, pretnja za Vučića, ekstremisti izazvali haos, spominju se neki snajperisti. Tabloidi su se uznemirili na naslovnim stranama. Ana Brnabić kaže predsjednik baš i nije. Bio je prilično miran. Šta se desilo sinoć? Pa mislim, ja znam da se desilo samo ono što je bilo u medijima. I sad ako bi ja rekla da naš predsjednik očigledno nigde nije dobro došao, onda bi naša premijerka Ana Brnabić iz svoje pameti, kako je već izjavila, rekla da evo, podstičemo iz Beograda proteste protiv našeg predsjednika. Mislim, kako da vam kažem, potpuno, ja mislim, Aleksandar Vučić gde god se pojavi, zaista, na žalost, naše zemlje nije dobro došao, a sad paljenje srpske zastave, to stvarno nigde čovjek ne može da podrži, to nije u redu. Edi Rama je bio u Srbiji koliko početkom novembra istim povodom i očigledno da postoje ljudi koji se ne slažu sa ovom idejom, takozvanom Otvoreni Balkan. Mislim, to je sad promenjeno ime iz marketinških i PR razloga. To je bilo Mali Schengen i neodoljivo je podsjećalo na utešnu nagradu, ako se to može nazvati nagradom. Dakle, vi iz ovog Balkana nećete u Evropsku uniju, možda nikada, možda ne u dogledno vreme. I evo vama Mali Schengen, pošto je to očigledno loše odjeknulo i nije izazvalo poverenje. Onda se sad to zove Open Balkan. Ali taj Otvoreni Balkan i nije nešto otvoreni, niti ima mnogo kandidata koji bi da uđu u Otvoreni Balkan. Pa o tome se i radi. Očigledno postoji neki problem. Ja također imam jaku rezervu prema tome, jer mi ne znamo koji su to benefiti koje ćemo da dobijemo, koja je perspektiva ovog regiona. Crna Gora, evo, potpuno se deklarisala, nas ne zanima Otvoreni Balkan, nas zanima Evropska unija. Bosna i Hercegovina također nije tu pojurila i nekako Aleksandar Vučić pokušava da se nametne kao glavni faktor u toj stvari, a moram da kažem, ne primećuje se ni da Evropska unija nešto baš promoviše, otprilike se to ne tiče, tako da prosto ima mnogo rezervi sa celom tom stvari. Da li se to moglo očekivati? Dakle, sad evo, baš sam potencirala na tome da su naslovne strane tabloida posvetile svu svoju moguću pažnju u ovoj temi. Dakle, da li je to kada se desi neka kriza ozbiljna u bilo kojoj od ovih država, nastaju tenzije na relacijama istih tih država? Ma ne, ja mislim da se ovo Aleksandru Vučiću poklopilo sa ovdašnjom zaista ozbiljnom krizom, sa EPS-om i strujom. I ovo je sad, tabloidi pokušavaju ovo da pumpaju i opet slušamo te priče. Ekstremisti, gotovo je naš predsjednik ugrožen, da nam bace novu priču da sad se bavimo time, a da zaboravimo na struju i na ovo što se, ovu katastrofu koja se sa EPS-om desila i ko je za to kriv. To je ono što nas ovdje interesuje i nemojte nas zamajavati sada sa ugroženošću Vučića. Mislim, mene uopšte ne interesuje da slušam priče o Aleksandru Vučiću i verujem i veliki broj ljudi. Mene interesuje hoćemo li mi zimus imati struje, šta se radi sa EPS-om, ko je kriv za ovo što se dešava. Znači, suviše je problema, strepnji, troškova, ozbiljnih. Ovo je ozbiljna katastrofa koja može da nam se desi i sad ćemo mi da pričamo da li je neko protestovao u Tirani protiv Vučića. Stvarno baš me briga. Nego ćemo da pričamo o tome da je za 8 dana potrošeno 60 miliona evra na uvoz struje. A onda se još na to dogodilo juče, ona eksplozija u postrojenju za sušenje uglja, to jest u nedelju uveče. I kad sve to sklopimo, dobijemo šta? Kao prvo, ko će da plaća tih 60 miliona? Kao drugo, šta je s tim EPS-om? To je tema, to je pitanje. Upravo 60 miliona za koliko? Za 8 dana. To je znači 7-8 miliona mesečno. Dnevno. Plus gaz koji moramo da uvozimo po također trenutno paprenim tržišnim cenama preko one kvote koju su nam Rusi dali u narednih 6 meseci. Znači, Dušan Nikezić tvrdi da je to ukupno 15 miliona dnevno. To je apsolutna katastrofa. Vi sačekate zimu bez pravljenja otkrivki, bez nabavke uglja za zimu, kao da ne znate kolike su vam rezerve i da to morate
mora da se radi, to je prosto protokol koji se radi od uvek. Dovedete EPS u situaciju da se tamo gura blato, znači ne znamo ko je kriv. Katastrofa. Pa kaže, kako razumete to kad Vučić kaže računajte da je Grčić podneo ostavku? Ma šta ja imam da računam i vi da računate? Jednostavno, negde sam pročitala, pa tako smo i na ovog Babića iz koridora čekali 2 godine da se skloni pošto je rečeno da računamo da je podneo ostavku. Nije tu samo ostavka, ko će ovo da plati? Ko je za to odgovoran? Šta sad je kao ostavka neki veliki čin, pa smo ga mnogo kaznili što je podneo ostavku? Pa taj Grčić nikad nije ni smeo da bude direktor EPS-a, što je takođe odluka Aleksandra Vučića. Na kraju je Aleksandar Vučić kriv za ovo što se desilo. I sad ništa, računajte da je Grčić podneo ostavku i nikom ništa, a koliko će nas ovo da košta? Za 8 dana 60 miliona, nama zima tek predstoji. Energetska kriza će biti u celom svetu. Pitanje je koliko će koštati struja i da li će je biti. Ako bilo gde u zemljama iz kojih mi uvozimo struju, recimo, ispadne iz sistema kod njih, oni neće imati viškove za nas. I kamo sreće, trebalo je Srbija da ima viškove, da sada izvozi, da zaradi novac. Mi, naprotiv, moramo da uvozimo po ovim paprenim cenama. I sad Grčić će da podnese ostavku. Pa i za tome baš briga. Ko je kriv za ovo? A ko će da plati? Platit ćemo svi mi, naravno, ko će da plati. Platit ćemo, a kada, verujete li kada predsednik uverava građane da neće biti ni poskupljenja ni restrikcija? I u stvari, da li sme da ih bude pred izbore? Pa kako da vam kažem, on je nas uveravao da je sve super i on i Zorana Mihajlović i da je naša energetska situacija odlična i da nema mesta bojazni koliko pre mesec, dva. Tako da njihove reči i uveravanja ne znače ništa. Njih nikakve reči ne obavezuju. Oni danas govore jedno, sutra drugo. Danas se događa jedno pred našim očima. Oni govore ne, to što vi vidite, to se zapravo ne događa. Tako da sad šta mi možemo da očekujemo? Pa kažem, zavisno od situacije, da li će biti dovoljno struje da je uvezemo. Sad se više ne pita koliko ona košta. Mi ne znamo da li će biti restrikcija. To trenutno niko ne zna. Zavisi šta će da se događa. Samo kažem da je ova situacija ozbiljna, da je stanje u EPS-u ozbiljno i to stručnjaci govore, ne ja. I umjesto da se bavimo time, evo, počinje zamajavanje. Mislim, to svako je mogao da očekuje, ništa novo nije. Tek će sad da nas zamajavaju s tim starim podgrejanim pričama o ugroženosti predsednika. Ugroženi smo svi mi. Ugrožena su deca koja treba da se greju. Ugrožena je privreda koja treba da radi. Cela država je sada ugrožena i to je jedino bitno. Je li ugrožen Goran Marković? Naslovna strana Danas kaže samo javnost može da zaštiti čuvenog reditelja. Čak i Fakultet dramskih umetnosti osudio napad. Mreža akademske solidarnosti zatražila oduzimanje lekarske licence Dariji Kisić. Srđan Karanović kaže gade mi se rečnik, vulgarnost, kvalifikacije kojima se tako beskrupulozno kidiše na Markovića. Romčević kaže sve što pljunete u visinu vrati se na vas. Marković je, što se mene tiče, sebi obezbedio besmrtnost. Dakle, pitanje je ovde i njegove ugroženosti, a upravo koja potiče iz priče o predsednikove ugroženosti. Pa ovde je ugrožen zaista svako ko se usudi da kaže ljudi, ovo što se dešava nije normalno, ova Srbija srlja u propast. Sad je valjda sa ovim EPS-om na koji se vraćam jasno. Srbija srlja u propast ako se ovako nastavi. Ovi ljudi uništavaju sve pred sobom. I sada je na tapetu Goran Marković. Pre njega je bio neko drugi. Ovi ljudi u Šapcu bukvalno se lepe po banderama poternice protiv njih. I ja mislim sad je trenutak da ljudi koji imaju elementarnog zdravog razuma da shvate što se dešava i elementarne ljudske savesti moraju da se oglase i da se pobune. Ne znam što se više ćuti i šta se više čeka. I onda imate mali broj ljudi koji se buni i stalno govori i onda na njega se sruči ovo što se sručilo na Gorana Markovića. Mislim da bi sada Suzana Vasiljević, predsednikova savjetnica, a novopečena članica upravnog odbora tog istog Fakulteta dramskih umetnosti, morala da se oglasi, da kaže jel ona podržava ove napade na Gorana Markovića ili podržava pravo Gorana Markovića da kaže svoje mišljenje, koje ni blizu nije ovoga rečeno na ovaj način na koji se spinuje u tabloidima i da kaže
ovim svojim ostavite čoveka na miru. Ali meni se čini da je rečeno upravo suprotno, da je Darija Kisić-Tepavčević dobila zadatak da napadne Gorana Markovića i ja se izvinjavam ako je istinita informacija da je baš sad dobila stan u Siminoj. Ja ne znam kako da povežem te dve činjenice. To za stan, gde ste to čuli? Pa negde sam čula, pročitala, dakle, volela bi da demantuje, da kaže da nije dobila stan u Siminoj. Mene bi to onda, kako da kažem, navelo da razmišljam o drugim razlozima za napade na Gorana Markovića, koji su potpuno ispod akademskog nivoa. Ja razumem ove proste ljude koji su se ironijom sudbine našli na rukovodećim mestima, da ne biraju reči kao predsjednica vlade, na primer, ali ne razumem osobu koja je lekar. Dakle, kako da vam kažem, to je osoba koja mora biti humanista po prirodi stvari. Završila je neku ozbiljnu školu, da se na ovaj način obrušava na čoveka. Mislim da to nju samu ponižava. Eto, to mi je nevjerovatno. Neko je ocenio da je to bio njen prijemni ispit. Pa ja o tome govorim. Pitanje je, samo pitam je li naplaćen ili nije. Evo, neka kaže da nije i to će biti super. Eto. Čuli ste, ministarka, ja se nadam. E sad, da li je sve ovo o čemu pričamo okrnjilo imidž Aleksandru Vučiću? Sagovornici danas kažu da jeste okrnjen je imidž nepogrešivog. Zapravo, kako na rejting i imidž predsjednika SNS-a utiče to što je poklekao pred zahtevima ekoloških protesta? Pa se čuje tu ocene da je naučio školu od ranije, da se ustupak smatra porazom, da je nemoguće bilo spinovati to sve što je uradio. Dakle, uopšte, kako vi na to gledate? Da li da je on tu poražen ili baš naprotiv poneo se civilizacijski i održao reč? Pa da se on ne ponaša ovih 10 godina kako se ponaša, ja bih rekla ovo je normalno, razumno ponašanje. On je tu u ime građana i predstavlja građane i ne treba sa njima da se inati, nego treba da ih posluša. Pošto to nije slučaj, ova vlast se baš inati sa građanima, ja mislim da je ovo taktičko povlačenje, taktički potez. Dakle, čeka se da prođu izbori, pa će da se opet radi sve što se radi. E sad, što se tiče krnjenja njegovog ugleda, i on je tu uspeo da podeli Srbiju. Dakle, neki ljudi, jedna grupa ljudi koja vidi šta naprednjaci rade, su apsolutno protiv i oni, mislim da malo više i egzaltirano misle da je ovo neki njegov poraz. Međutim, ljudi koji ga podržavaju, ovo je njima predstavljeno, zato što su mediji u rukama vlasti, glavni mediji, predstavljeno kao, eto, vidite, on je poslušao ljude, jeste, on je čak i pokazao razumevanje, pa mu još i to, ja mislim, beleže kao plus. Ali da je on zaista odustao, nije odustao. Evo, danas u novinama, kaže, u budžetu za iduću godinu imamo ponovo gondolu. Imamo, dakle, da. Pa dobro, ali ako oni ne odustaju od jedne gondole, kad će da odustali od Rio Tinta, sa kojim su i razgovori i pregovori u najmanju ruku jako daleko došli. Tako da prosto samo je taktičko povlačenje pa se čeka. Pa možda bi i odustajanje od gondole dovelo do pada rejtinga. Dakle, to je bilo doživljeno kao poraz na toj konferenciji za novinare. On je u nekoliko navrata rekao moj poraz kad je povlačio zakone. Ma da, on to govori nekad, moj poraz je onako, pa onda treba da ga žalite, pa onaj glas koji drhti, pa onako sav je potrešen, pa eto, stalno skreće pažnju na sebe i eto, pa ovo dramljenje i glumljenje oko EPS-a opet, znači on se nije moglo gledati. Hoću da kažem da oni prosto rade šta su zacrtali da rade. Ali to dobro. Evo, juče je izašlo istraživanje javnog mnjenja, Faktor Plus je radio i ispada da 57% građana bi glasalo za SNS, pa kad saberemo 9 za SPS. Juče je baš Branko Miljuš bio tu na vašem mestu, pa je onda on rekao po toj logici ispada da u ovom studiju samo jedan ne glasa za SNS. Ja moram da kažem da je u tih 57% i moj glas. Mene su zvali. Da me anketiraju. Šta mislimo o naprednjacima i o Aleksandru Vučiću. I zatekli su me negde na ručku i ja sam rekla apsolutno sam zadovoljna, prezadovoljna. Podržavam predsjednika i hvalim ga gde god mogu. I oni su se zahvalili i verovatno ubacili i moj glas. Ali šalu na stranu, a možda i nije šala, ne znam. Pitanje je kako se ljudi izjašnjavaju u
istraživanjima javnog mnjenja i pitanje je šta će da bude do kraja do izbora. Sledi nam teška zima. Ako ljudi ostanu bez grejanja, bez struje, to će značiti i bez grejanja. Neki od njih čak i bez vode, jer na taj način radi i snabdevanje vodom na pojedinim mestima. Dakle, pitanje je kako će njihovo mišljenje da bude. Jer jedno je kad vi pričate o gondolama, o ne znam, takvim nekim stvarima, o Albaniji, Edi Rami, Otvorenom Balkanu, to su sve apstraktne teme. Ali kad vi dođete kući, nemate struje, nemate grejanja, imate recimo sitnu decu, sve će da poskupi i već poskupljava jer mora biti inflacije, nema kud. Pitanje je na koji način ćete da razmišljate do aprila meseca. A još ako traju protesti? Pa i to. S tim što i ti protesti su negde ograničenog obima. Vi protestujete na Gazeli, ovaj tamo na Banovom Brdu sedi kod kuće i ako gleda ove državne kanale, on nema pojma šta se dešava, da ne kažem, po unutrašnjosti Srbije. Ključ je u medijskoj blokadi, jer vi ne možete da vidite i da čujete šta se ovde događa. E, kad je to tako, a zabavljeni ste svojim problemima, onda vi nekako gurate. Dok vam ne dođe u kuću, pa nemam struje, a napolju minus nekoliko. A šta se dešava sa druge strane? Saznaje List Nova, da li vam je ovo iznenađenje da je Skupština Slobodne Srbije prihvatila da bude na listi sa Strankom Slobode i Pravde, Demokratskom i Narodnom strankom? Među prvih 30 na listi za parlamentarne izbore biće 10 nestranačkih izbora. Ličnosti. Po 10, da. Šta sam rekla? Ne, ličnosti. Ličnosti, da. Kako dalje saznajemo, Skupština Slobodna Srbije predložit će najmanje 5 od pomenutih 10 ličnosti. Pa nije mi iznenađenje. Meni je to prirodno, jer u Skupštini Slobodne Srbije su ljudi intelektualci koji se bore i kamo sreće da sve više intelektualaca i predstavnika akademske zajednice više odvaži da podigne glas i da se javi. Stvarno, ono što sam na početku rekla, ljudi, ako vama do sada nije jasno i ako do sada nemate hrabrosti, ako je dosta, uništava nam se zemlja Srbija i budućnost i nas i naše dece, ja stvarno ne znam kad će. U tom smislu mi ovo nije iznenađenje, naprotiv, ovo je dobra stvar koja je i očekivana, a sad ta njihova raspodela kvota, ovome pet, ovome deset, mislim, nemam pojma, ono nisam... Nisam u to ulazila, tu su se oni između sebe prebrojali. Ne, nego da podsjetim da je Ivica Dačić rekao žrtvujemo se da bismo imali zajedničkog kandidata. Da li će se i opozicija žrtvovati da bi imala zajedničkog kandidata, isto tako kao Dačić? Kaže, znaće se kandidat do sredine januara. A za Beograd, kaže, ajde, ovo je kao zagonetka, za sad se zna da će to biti nestranačka ličnost i čovek koji Beograđani prepoznaju i cene. Pa ja mislim da treba da se okupe oko jednog kandidata, s tim što će ovde biti i slobodnih strelaca, ne znam, kandiduje se Srđan Škoro. Mislim, ja poznajem čoveka i u redu. A oni baš iz Skupštine Slobodne Srbije. Pa da, ali onda oni kažu on se sam kandiduje i tako. Prosto mislim da su takva iskakanja nekorisna najmanje, a zapravo su štetna. To ne treba da se radi jer ne treba neko da svoje nerealne ambicije izražava, nego treba da se suviše ozbiljna situacija, da stvarno mislim da treba da stanu zajedno, svi koji mogu da stanu zajedno, mislim, odneo đavo šalu. Odneo je đavo šalu, evo stiže nova godina. Objasnite mi ovo, da li vama deluje, to će nam biti tema jutra, ali eto, kako vama izgleda, da li postoji krizni štab u ovoj zemlji? Lekari protiv masovnih dočeka, Omikron je sve bliži Srbiji, evropske zemlje se zaključavaju, uvode restrikcije. Kod nas, evo, onolike reklame za doček nove godine. I ako su lekari protiv masovnih dočeka, a tih masovnih dočeka bude u trenutku kad naša rodbina bude dolazila iz tih zemalja gde je Omikron dominantan, da li krizni štab postoji još uvek? Pa mislim, ako i postoji, postoji formalno, već odavno ga niko ništa ne pita. Jer ovde je i Goran Vesić sebi dao za pravo u jednom trenutku da kao ma u redu šta kaže krizni štab, nego mora da radi privreda, jel? Pa se to odnosi na ugostiteljske objekte, pa bolje njima da smo kompenzovali to što potroše, ako je reč o tome. Onda Ana Brnabić, jeste krizni štab, kaže jedno, ali ja smatram. Pa ko ste vi, gospođo draga, da smatrate? Ko je
koje su vaše kvalifikacije da o tome išta smatrate. E, pošto ni ja nemam te kvalifikacije da smatram sada šta je pametnije raditi sa koronom, ja bih poslušala lekare. Prosto nekako u normalnom poretku u zemlji, a ne ovom izvrnutom, vi slušate stručnjake. Pa u tom smislu šta će se radi sa EPS-om, slušate tamo inženjere i ljude koji to rade, a ne ovaj, da odlučujete sami, ne znam na osnovu čega, i stavite nestručne ljude i dovedete do ovoga. Ovamo Ana Brnabić presuđuje i odlučuje, ona smatra, ima mišljenje o koronavirusu, šta je tu bolje raditi. Ja se izvinjavam, mogu za sebe da kažem da ajde, u dobroj meri razumem privredu i privredna kretanja. Ali i Holandija ima privredu. Pa, hoću to da kažem, ali zdravlje ljudi je prosto iznad toga. Jer ako dobije čovek koronu, on može da se razboli, da bude onesposobljen, da umre, da ne znam šta, i onda neće ni biti aktivan u toj privredi. Dakle, prvo moramo da sačuvamo zdravlje i živote ljudi, pa ćemo privredu. Ali ovde se očigledno opet misli na čuvene izbore i na GDP, jel? Samo što ne razumem da li mora baš da se organizuje doček nove godine ili da bude i to ono, ljudima malo hleba i dajte igara i to vam je to. Pa znate šta? Znaćemo posle nove godine. A tako je, vidjet ćemo cenu toga kao i posle svakog velikog skupa. Hvala mnogo što ste bili gošće novog dana. Urednica Nove ekonomije Biljana Stepanović bila je naša gošća. Ostanite uz